Miladine, 1-1 protiv Lavica, ja sam želeo da ih zatvorimo u kavez, međutim, izmigoljile su, pobegle. Tako je, nismo uspjeli. Namera je bila da i svi smo želeli da pobedimo. One su došle po bod, to se od prvog minuta vidjelo, igrale zatvoreno. Do sad se nisam susretao sa ekipama. Uglavnom kad dođu u Pirot igraju fudbal, one su se baš zatvorile. Znaju da im ne ležimo. Imali smo neke šanse, poluprilike. I mi nismo bili na svom nivou. Andrijana Pečić opet pod povredom igra. Sad idemo u Suboticu, moramo da je odmorimo. Tamo ne možemo da tražimo bodove. Jer je ekipa daleko, daleko iznad svih. Da. I po organizaciji i po svemu. Profesionalni klub koji igra Evropu. Tako je. Tako je, profesionalno rade. Bolje nego 90% muških klubova u Srbiji. Tako i je. Po organizaciji i po svemu. Da. Ova naša mala igra tamo. Anastasija je već standardna. Vidi mi daje golove. Verovatno će još i sad ide za reprezentaciju. Mislim da Omladinska ima okupljanje. Posle će verovatno da je zovu i u seniorsku već. Dobro, ajmo pogledamo tabelu sad. Šta znači ovaj bod? Oni su zajedno sa vama tu u sredini. Jesmo mi mirni do kraja ili nismo? Tabela se nije promenila. Kao što vidite, ja kažem opet, nismo ostali bez boda. Uzeli smo bod. Vidjet ćemo. Opet moramo da tražimo bodove protiv Kruševca. Sad smo u težoj situaciji. Moramo u Topolu da idemo da tražimo bodove. Pa dobro, smo ugroženi sad, je li jedinstvo ugroženo? Trenutno nismo. Na tabelu, po tabeli nismo, ali svi igraju. Liga je izuzetno jaka. Ja kažem, nema slabih protivnika. Tako da nigde ne možeš da očekuješ da pobediš nekog. Zemun koji je mlada ekipa, da kažeš, te neiskusne, evo juče u Topolu odigrao 0-0 protiv ekipe koja ima 5-6 superligaških igrača. Kako beše, koliko ispadaju? Od 10 ekipa 4 ispadaju. Mnogo. Treba da se izborimo. Zaslužujemo da igramo tu, ali vidjet ćemo. Na nama je. Dobro, srećan put u Suboticu. Pozdravite našu devojčicu i neka bude mirno, ne mora baš mnogo da igraju. Idemo da odigramo. Ja kažem opet, niti ćemo da se zatvaramo, niti nešto da pokušavamo, znamo da igramo fudbal, idemo pa kako Bog da.